Obnovljivi izvori energije naziv je projekta koji uspešno realizuje Regionalni centar za talente iz Zrenjanina. Učenici iz tri zrenjaninske škole i lokalne botoške škole su uključeni u ovaj projekat i oni su od domaćina ovde imali priliku da čuju kako to funkcioniše, šta je to bioenergija, šta su to obnovljivi izvori energije i upoznalo će se i neki do biti svoje prva saznanja o ovom vrlo važnom segmentu nauke. Izuzetno ljubazni domaćini, mesna zajednica Botoš, škola, osnovna škola u Botošu. Sa osnovnom školom u Botošu Regionalni centar za talente planira širu saradnju u smislu organizovanja letnjih kampova, tako da ovo nam je bila, osim poseta bioelektrani, i radna poseta i upoznavanje sa kapacitetima i resursima osnovne škole u Botošu. Menadžer projekta postrojenja upoznao je polaznike sa procesom proizvodnje električne i toplotne energije iz biomase. Ovo postrojenje pušteno je u rad 4. oktobra 2016. godine, tako da leto pre nešto više od mesec dana napunili smo prvu godinu. Izuzetno smo zadovoljni rezultatima koje smo ovde postigli. Preduzeće instalisane snage 600 kW električne, isto toliko toplotne energije. Planiramo proširenje kapaciteta za narednu godinu za još dodatnih 400 kW energije i u planu su nam projekti za korišćenje toplotne energije. Energija se proizvodi od sirovina koje proizvodimo na našim njivama. Nešto imamo ugovoreno i sa lokalnim kooperantima. To su uglavnom silažni sirak, kukuruzna silaža, neki ostaci šećerne repe. Električnu energiju predajemo EPS-u, dakle ona ide ovde gore u mrežu. Sa EPS-om se potpisuje 12-godišnji ugovor na ovakvim projektima, koji je onda u stvari krajnji korisnik zelene električne energije koju mi ovde proizvodimo. Svakako da vidimo veliku perspektivu u ovome, dakle po našem mišljenju generalno i sveta i Srbija nalazimo se u nekoj vrsti nove tehnološke revolucije koja se zove zelena revolucije, dakle svet ide u tom pravcu smanjenja efekata staklene bašte, smanjenje globalnog zagrevanja, pomoći prirodi i upravo ovakvi projekti doprinose smanjenju naše zavisnosti od fosilnih goriva koje su najveći emiteri ugljen dioksida u atmosferu i svakako smatramo da će i u Srbiji nastaviti da se radi na ovakvim projektima budući da pogotovo u Vojvodini postoje ogromni potencijali za ove projekte. Veoma nam je drago da možemo da ugostimo decu, da pokažemo da i oni nešto nauče. Ovo su nove tehnologije i u svetu i kod nas tek dolaze. Dakle, po našem mišljenju veoma interesantno. Nama je veoma drago da smo uspeli da uspostavimo, mogu da kažem, veoma uspešnu saradnju sa regionalnim centrom. Ovo je već druga poseta, prva je protekla veoma uspešno, nadam se da će i ova. I u krajnjem slučaju nadam se da će svi biti zadovoljni kao što smo i mi. Osnovci su doživjeli sve ovo svako na svoj način. Baš sam iznenađen što u Srbiji postoje ovako ove bioelektrane, jer nisam mislio da ovako mi nešto možemo da imamo i baš mi je drago zbog toga. Mene je relativno iznenadilo ovo i nisam bio nešto, nisam imao neku interesnu sferu u ovome, niti mislim da će mi ovo pomoći u nekim daljem zanimanju, ali mislim da je uvek dobro imati neke nove informacije. Ja sam vrlo iznenađen da što ovako nešto postoji u Srbiji, nisam znao da Srbija misli na prirodu i na tako nešto i vrlo sam iznenađen što ovo postoji ovde kod nas. Po završetku obilaska u prostorijama bioelektrane, polaznici su uz asistenciju nastavnika Miše Bracića uradili intervju. To će zainteresovani moći da pročitaju na stranicama SAE Fizika i stranici Regionalnog centra za talente.